sad sam se setio jedne naše legendarne scene iz jednog našeg legendarnog filma Topalovići, kad kaže: kako je, dekice, vozi brže. A ne možemo brže, idemo 30 na sat. Normalno da idemo 30 na sat kad je tvoj nenormalni sin raskanto mašinu. A moj sin izgleda nije raskanto mašinu, ova mašina ide čak 120 na sat. Film je najbolji ikad snimljen u našoj državi. Metal Detecting Srbija Zemun. Krećemo u jednu arpatsku avanturu. Danas idemo na Arpade. Vidjet ćemo kakva nam je sreća. Prsten, drugari. Imamo prsten. Imamo prsten. Imamo prsten, drugari. Imamo prsten. Evo ga. Imamo prsten. Sad ćemo da vidimo šta je. Ali prsten! Ej, mene da krene malo. Zaslužio sam definitivno. Evo ga. Prsten. Tako je. Da li je srebro? Prstenčić. Bravo ja. Bravo ja. Bravo ja. Sad ćemo da vidimo šta je, ali kako god. Evo su i šarice izlaze. Jedan kamen ima, dva fali. Prstenčić. Dva kamenčića fale, jedan ima.
to je to. Prsten. Lep dan danas. Opa! Opa, drugari, evo ga! Opa, drugari, evo ga! Evo ga nalaz na samom boku. Evo ga nalaz na samom boku. Kao što sam pretpostavljao. Evo ga nalaz na samoj ivici. Srebrenjak. Evo ga nalaz na samoj ivici, verovatno neki frizantik. Evo, malo ćemo ga čačnuti. Što se kaže, možda i nije frizantik. Evo, vidite. Sad ćemo mi to da vidimo. Evo ga nalaz. To je to. Rokamo dalje. Evo ga nalaz. Vidjet ćemo šta je. Malo mi je kotkas na frizantik, ali ne mora da znači. Zato što i Mađara ima kockastih. Metal Detecting Srbija Zemun. Evo ga, očišćen prsten. Šteta, fali jedan kamen. U stvari dva kamena mu fale. Imamo jedan ovaj plavi. Vidite kako lepa rezbura. U pitanju je srebro. Sigurno turski osmanlijski prsten. Evo vidite kako je to lepo uređeno. Turski rad. Evo ga i kamen. Jedan ima, dva nema. Naravno tursko srebro. Svi tragači znaju kako Turci to vole malo da u to vreme su voljeli da malo krajicu i na zlat, pogotovo na zlatu,
To je to, lep nalaz, lep prsten, veliki prsten. Malo sam ga samo oprao, ima tu još zemlje na njemu, to ću u ovih dana lagano. Top nalaz. Vidite. Šteta što nema ova dva kamena. Veliki, veliki prsten. Vidite, stane. Klasično za Turke, oni su pravili te neke ogromno prstenje. Nisam ga merio, ali ima ga sigurno. Ovde je plavi kamen, ne možete vi sad to da vidite, plavi kamen, sad ovi drugi, ne znam, ovi ispali su. To je to, drugari, pičimo dalje, tragamo. Kreće bolje vreme, pa da iskoristimo. Ove godine ćemo malo i da ronimo, verovatno.